Srbi, braćo, amo, gusle, dajte po jednu pesmu ispevajte. Pomenite srpskog hrabro tića generala Krstu Smiljanića. On skidao na šapku, pao zemlju, o patos, mene uvati groznica. Pojim generala, skinite ruk s mene, ja sam lud. I uvek sam digao glavu kad sam trebao da čučim dole. Rođen sam 24. decembra 1919. godine. Od oca Solunca, čoveka koji je sa malim posjedom zemlje. Lepo nas, imao je četvro djece, lepo nas sve od njegovo. Školovo koliko je bilo, ja imam 4 razreda škole Nikole Pašića. Pa onda je. Čuo sam stoku i radio do vojske. Otišao sam u vojsku Kraljevu gardu, konjičku Kraljevu gardu. Tehnički eskadron drugog konjičkog puka Kraljeve garde. Tu sam izučio puno čega, malo više nego da sam bio na fakultetu jednu godinu. Tu sam dobio za kaplara. Odlikovan sam ordenom Kraljevog doma kao dobar vojnik. Bio sam u toj godini, 45. godine, bio sam u dvoru kraljice Marije sa njenom djecom za doček Badnjaka, ne samo ja, i svakog puka najbolji vojnik je bio. Učio sam, bio sam u tehničkom eskadronu gdje su samo studenti bili. Samo sam ja, jedan Milošević iz Barajeva, bili smo seljaci. Ja sam slučajom došao, imao sam dobar ruko. Pa kad me pitao, kad sam došao kao regrut, ušao tamo u krug Kraljeve garde, jedan je kapetan išao, jedan vojnik, nosili su masionicu i karton i malo arton, da nije bilo hemijski. Pisam, jesi pismen? Ono doba pismen 4 razda. Jesam. Napište Kalimegdan. Kad sam ja to sastavio, kaže, odvoji se vam. Odvoji nas nekoliko, jedno 40 i u tehnički eskadron. Tamo su studenti koji sve znaju, a ja seljak pa ne znam ništa od toga. Pita me oscilatorki lampi, o anodnoj bateriji, o pojavu groma, o elektricitetu, šta ti ja znam? A to je za mene špan, ja to nisam ni čuo nikad. I borio sam se, ne mogu da naučim, nisam mogu mrzanu azbuku da naučim nikako. I pišem bratu mome, on je bio blagajnik opštine. Dragi brate, spasi me, ja hoću da budem vojnik, ali ne mogu da budem školac, ne mogu ja, ne znam ništa. On je dao sirotinji 100 dinara, pa ga pisala ga politika, taj, odnosno ne brat, nego moj jedan oficir, pukovnik Dragutin Mirković. Dao sirotinji 100 dinara na poklon, šta znam, i pisao novine. Brat nađe to i napiše mu pismo, a on baš u mom štabu brigade. Jednog dana držu neveri, spremi se Bogićeviću, ideš u štab garde. To je opasno bilo. Svi oficiri u eskadronu moraju da me spreme. Svi moraju, pa mi sagne se oficir i čisti mi štiklu u čizme. I kapu i nam je ovdje kićanka jedna poklopla, dovde, ovdje druga, dovde. Odvedu me, sam misli, nije smio da uđe oficir tam kod tog pukovnika. Kaže meni tu kucen, dobar dan, sedi, junače, sedi. Kako se zoveš? Tako, ko ti je Dragoljub Bogićević iz Zabake? Brat. On piše meni, ovdje te premeštim iz ovog roda, ne možeš ti da učiš tehniku. Pa ja rekao, mogu da te premeštim odmah. Ali pošaj ti mene odavde, kad izađe, ćeš biti ravan fakultetu. I ubedi me, ja ostanem. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi sa velikim popustom. 5 dokumentovanih istorijskih knjiga za samo 2800 dinara. U kompletu su sledeće knjige. Prva, Falsifikati komunističke istorije. Knjiga ima sledeća poglavlja. Falsifikovana dokumenta, falsifikati u filmovima, nemački falsifikati koje su koristili komunisti, falsifikovane fotografije. Druga knjiga u ponudi, Saradnja partizana sa Nemcima, Ustašama i Albancima. Treće izdanje jedne od najtiražnijih knjiga Pogleda sa novim dokumentima i fotografijama. Treća knjiga u ponudi, Zabranjena istorija. Kako i zašto se i danas istorija Drugog svetskog rata sistemski i sistematski iskrivljuje. Četvrta knjiga,
Branim generala Dražu, najbolja odbrana u sudskoj istoriji. Necenzurisana odbrana doktora Dragića Joksimovića objavljena je samo u ovoj knjizi. Peta knjiga u ponudi. Krvava lista komunističkih zločina u Srbiji. Svih pet knjiga možete poručiti za samo 2800 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi.kg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Ne mogu sad... Malo odstanjem. Jedne noći, poslije tri mjeseca, učili me, a kad jašimo konja i pođemo na banjicu na Ezeci, kolona početi, ja sam bio na levom krivu, i oficir koji bio da bio vodi eskadron. Bogićević, izvolite gospodine poručniče, kapetane, kako je pobio. Slovo ti ta. Gospodine, opet kapetane, ne znam. Opet. Bogićević, ja, slovo ta, ti. Ne znam. Svaki dan krv mi popše. Idemo da jedemo leba u kuhinju, Bogićević. Izlazimo Bogićević. E, kad je prošlo tri mjeseca dana, ja sam spavao i čuo sam, prvo smo dobili polu tabake, gor Mozarova azbuka, A, B, V, G, D, Đ, D, slova. Kad je čuo sam kroz san, kad dežurni oficir komanduje trobačima, diži remu, kad najbolje spava, tri su svirala. Kad je on rekao, sad, ja sam skočio i odmah dužno da se okrenem, da namještam krevet, a vam ima moj kolega gvozdenji krevet, ja sam pao i ništa nisam znao. Kad sam bio između kreveta na prostoru, svi oficiri oko mene, ja sam sam mokar bio. Polivan me vodom. Jedan oficir veli, štetava koman čovjek. I onda sam pomislio, dobio sam padavicu, pa mi žava, šta je tu je. Doneš oficiri o košulje, odelo, obukoše i šta mislite? Napolje izvedoš pa na konja, ne ambulant, nema. I opet krenemo na banjicu, opet Bogićević. Ljudi verovali, ne verovali, onaj polu tabak kako je ono napisano, sve mi je ovdje na očima. Koje god slovo pita, ja znam. Samo nisam znao Č i Š. Kaže, eskadron, stoj, stavljamo, na banjici. Bogićević, ja izađi vam. Skonio me, ja izađi, pozdravim. Kaj je so ti? Ja sam gospodine kapitane, ja. Brate. Tako završim, vraćamo se kući. Opet za trpezariju, a uvijek smo imali egzercir do 12 sati. Od 12 do 2 se spava, niko ne smije da priča, ko može ne spava, ko ne može da piše kući pismo ili da prišiva dugma na odelo. Od 2 do 9 učionici, kao god djaci. I tu se priča o elektromagnetnim talasima, elektricitetu. Za mene to špansko brdo. Čim se da, ima mali jedan sočić, tu ima tasler, ono ti ću ta, i on, čim se da onaj koji nas vodi, ima i oni menjaju se, danas vodim ja, oni su se onaj, kao učitelji, prvi razred, drugi razred, tako. Čim se da, a svaki ima, nosi svesku, svaki nosi olovku. Čim se daš, otvara svesku i olovku u ruku. To je dužnost. On se da i počinje priprema. Tri puta ti ta, razvojnica, ta, ti, sad drži. Što god kuca piš, kaže ustani, kad završi, pričaj. Ali niko ne da kuca redom, mi smo bili uvežbani da sastavimo reč ako nismo primili možda razvoj. Ali niko ne da kaže, nekad kucaju od pozadu i dik se. Znaš, ne znaš, šaj taj. To je bilo 7 mjeseci.
7 meseci ja sam pobedio sve. Osokoliše me. Ja sam bio centar pažnje kao ne znam, kao najloši vojnik. Nije najloši vojnik sam bio, nego nisam mogao tamo da savladam gradivo. A ja kad sam sad počeo, skrenuo pažnju sviju na mene i sad me svi gledaju i studiraju cene i šta je. I kad je došao 7. mjesec, kaže, dolazi komisija da polažete ispite. Imate 14 predmeta, 10 odlični idu za radiotelegrafiste, 20 vrlo dobri ide za optičare, ostali idu u telefoniju. Automat na tasteru primio 104 slova, ja sam primio 90. Poslali su svi oni za mnom. I kaže ovako, koji su bolji vojnici dole, pozadi, a loši je gore. I kad dođe komisija, oni ne znaju tehniku, ne znaju Mozerovu azbuku. Oni će biti napred, mi će biti za njima. Samo pričajte, ne čuti, a mi ćemo vam prstima pokazivati gdje treba stanje. A kuće novo, to je A. A kuće novo, to je M. I onda vidite tam jednu rečenicu, kada ti sastavio, kada ti dotvori jedno slovo, već vidiš o čemu se radi. I dođoše, vode jednog dečka civila i metre ga zove taster i komandant garde Mihajlo A. Stajić uz jednu knjigu i odmetu jedan pasusom. Sad, on je znao, ako kapetan naš koji nas vodi ne smije da kaže, Mari je odmah udario po tekstu, zaglade pa tekst. Ali nije ono što sam malo pre rekao, priprema tri puta, ti, i onda je razvojnica, onda je sprema, onda je prima. Ali on nije to radio, mi smo čekali na to. A ja sam bio dol na dnu, pa malo se sagio, pa velim, do mene ima da se bori. I počeo Mari da kuca, a ja sam dol ofrlje, nisam ja to. Majstorima, studenti bolji od mene, znaju sve više nego ja, ali ja nisam bio loš. Ali ja imam vremena, on kuca, ja pišem, pišem, sad je, komad veli, digni se prvi, ne zna, nije ni primao čovjek. Ne zna, nijedan nije primao, ovo bi naši oficiri smo kao, gospodine generale, vi niste pripremili vojnike za prijem. Tera, niko ništa, dođe do mene, ja ustao, kaže, čitaj. Ja primio na traške, kaže, gospodine kapetane, samo ti jedan vojnik zna, ovi se ništa ne zna, razumijem gospodine generale. I onaj delovodnik, petica, izajmo na odmor, vratimo se unutra, da li, kaže, ima koji ovdje, koji je na Svetog Savu u osnovnoj školi deklamovao neku ratnu pesmu, deklamaciju. A ja se osokolio da čovjek treba uvijek da pazi, nemoj mnogo da srčavaš. A ja trebao sam malo i ovako, a ja sam digao glavu ovako jer sam imam pecu. A ovi vojnici preziru. E, ajde ti veli odlikaš dole. Popise na stvar. Čizmama, priklonim te. Bojnaka na članu. Braćo Srbi, drugovi moji, čujte pesmu da vam ratnik broji. Od jednoga prosto sam ovuka što je moja napisala ruka. Srbi, braćo, amo gusle, dajte po jednu pesmu ispevajte. Pomenite srpskog hrabrog tića generala Krstu Smiljanića. On skidao onu šapku, pao zemlju, opatov, mene uvati groznica. Ja zakovat. Ljudi, nisam rekao šta, pa ću nastaviti. Šta je oficir bio? Oficir je bio jedna tona koja ti okačio rame. Kad sam primao, poslije pričati, kad sam primao izveštaj u ratnoj službi, došao opet taj komandant garde, metio mi ruku na rame, dok sam ja dešifrovao telegram. Komanda vrhovne komande naređuje. Ja sam bio na Torlaku pod jednom kruškom. I ne mogu da vam kaj, gospodin generale, skinite ruk s mene, ja sam lud.
taj govor, ste se okupili pa slušali svi i reakcija kakva je bila svih vas tu. Eto, to mi treba. Ko je čuvao, to nisu bili svi u kamari. Nego koji su bili vidno čuli, pa se povukli ovi koji su bliže, koji su tamo na onom brdu i vama, nimamo, nismo bili u jednoj kamari. To je bilo u Petkovoj, kako ti kažem, štab vrhovne komande. I ja sam bio, ali nisam bio blizu, bio sam ja možda u obezbeđenju, ali imaju kuriri, izlaze levo i desno i znali smo sve šta se radi. E to, kad smo čuli taj drugi, mi smo bili pokusili čure. Niko ništa nema da govori, niko ništa ne zna, ni tko koga šta pita. Tako je bilo. I poslije smo levo, desno, kut ko zna, propala stvar. Šta ste pričali između sebe? Pa pričali smo da smo propali. Odatle smo stupili u Komirić, u jednu šumu. Komandant ove Račić nam svozio i oko jedne vatre, bilo je puno vatre, oko jedne on kaže, braćo, taka i taka stvar. Mi smo žrtvovani komunistima. Ne mogu da pričam, sam ja sve rekao. Biće ovako, bit će ovako i ovako i ovako i ovako i sve je tako bilo. I gotovo. Ovi su komunisti došli, uradili su šta su radili. Ne bi želio da pričam, nije to lepo, nije zgodno. Ja sam pošten čovjek, ja neću nikoga da blaniram. Obzirom da sam ja... da sam prošao kuđi crni đavo nije prošao. Poslije me uopće, u Beogradu bio sam u Knoju, kod njih, pa onda je, ono me osokolilo što sam vam pričao. I uvijek sam digao glavu kad sam trebao da čutim dole. Pa jedno večer kaže komandar diviziona jugoslovenski komadić žandarmerijske stanice. Ko je služio staru jugoslovensku vojsku, ni se javi. Na mjesto da čutim, ja sam digao ruku, evo sad sjetio sam, nema kud. Kaže, napasuj se. Znači, da se spremim. Da dočekaš noća dežurnog grada Beograda potpukovnika Momčila Đurića. A Momčilo Đurić, znamo ga svi, naš komšija. On komunista, ja nisam. I sad sam bogin. I ja napasujem se lijepo, ne mogu da naj nož, kam je, treba mi kad stanem mirno, a i samo sam bio konji s konji. Kad stanem mamuzu, kanija, sabije, kanju noža, tritovka ide do. Prestanem ja. Kaže, kad bude prošao, kad budeš aportirao, razoružaj, predaj dužnost kome hoćeš i lezi i spavaj, sutra dan dođi, da ti dam odsustvo 7 dana. Čekam ja, čekam noć, kažem dežurni. Pazite dobro, noća se dežurni grada Beograda, Momčilo Đurić, koga nađe da nije dobro radio, curiće ga u džep. Kako bi se usudio? Pa lepo. Od mene već i 2 pedla. Dlan mu je voliki, pokaže da. Ljudi stali, djeca. Dobro, veli. Čekam. Pa sam došao u sred, u konjušnicu pa stao na sred i metao sablju predan se i spavam. Ja sljedeći, ja gledam na vrata, tam jedno 30 metara, kad će ući. Nema ga mre, 12 sati. Kad na jedan put počne se vrata, on se malo saže jer je bio veliki. Mnogo je preko, on je bio preko 2 beca, ne znam koliko. I on uđe, njega prate 2 oznaša. Malo da je bila oznaka, bože. Ne volim tu reći da kažem, ali moram. I sad ona djeca ko bojagi gledaju kako ona je red konja, kako ovaj red, a oni ne gledaju to. I on ide oduda, ja sam učio to, kad ozara počiraš, ide starešina da se opustiš, da se opustiš. Pa da malo zategneš se, pa kad on dođe na jedno 10 metara, strojim korakom. Na 4 koraka da staneš mino, ugadi sam učio. Pa kad ga pozdravim, ja sam tako i radio.
druže potpukom će stanja iz kazona redovno ljudi na spavanju, toliko komirce, toliko Titovka je na zemlji. On se slaže i uze, kaže, namjestu voljno druže. Razumijem, druže, pot, i namještim kako. Iskorađen levu stranu, pa sam opet tresno i okrenuo se za njim, on levom, ja levom, onda, kaže, druže, namjestu voljno, gdje ćemo da sednemo? Rekao, na bale sedan on. Sede on, sedo i ja, pred njegov mene zagrije. Kaže, druže, odakle si? E sad je došlo ono što treba. Ja sam bežao, krivo se, e nemaš kud. Ja sam selac Zavrake, zovem se tako i tako, jesi ti, kaže Mišo. Sunce jarko. Mislio sam da do zore neću sa živjeti. Jesam. Počeo je da pita za sve ljude u Zavrati ovdje. Jer on je ovdje držao govore komunističke, ljudi su ga jurili, tako dalje. Ispričam ja. Kaže, znaš li da je sutra Uskrs? Rekao, ne znam. A imaš li veli para? Pa imam. Zadao me 700 dinara oni para. Kaže, prstom, samo je ovčar, hotel, izađi sutra i kupi šareno, ovaj, bojeno jaje. I onda. Ja, i sad, je li veli? Znaš li nešto? Sad, šta mislite, gospodine, druže potpukovnik? Znaš, makar da pišeš na pisaću mašinu, znam. I onda. Ja, mlad čovjek, zaboravio, išao tamo pivo i jevo u hotel Ovčar u Usaničkoj ulici i zaboravim. Jednog dana dobijem ja od kurira naređenje da se sam razoružam i da se javim komesaru diviziona. E onda sam mislio da je sve, kako da se sam razoružam, puške i sve. Razoružam se sam, dođem kod njega, on mi napisao onaj akt, koferac akt, i tamo njemu piše četvrta ozna Palilulska pijaca. Idi, ode. Dođem tamo, jedan dvorišna zgrada. Hoću na kapiju, ne da stražar. Ja njemu kažem, evo vam reakt. Ode on, javi, dođi. Sede dva mlada čoveka. Pozdravim ja, sad se vidi, ne znam kako da kaže. Kaže, sedi, sedi. Kaže, ja sam šef OZNE, imam devojku u gradu. Ovaj drugi veli, ja sam pomoćnik, imam, ja rekao, pomoćnik šefa OZNE, imam ja devojku u gradu. Ovaj šef kaže, ti ćeš sad biti šef OZNE. Ja ću ući, metu pred vama harcije puno i telefon je tude i olovku i kaže, pazi, ovo, centar OZNE za Jugoslaviju je 3-0 i jedinica. Centar OZNE za Hrvatsku 2-0-1 jedinica, za Srbiju 0-1. Zvaću te, šifra je ta i ta. Kogod te bude zove, Gavran, Svraka, Ovan, šta ja znam, samo pita ko si, on ti kaže šifru, ne? I ti samo piši, toliko i toliko sati zove taj, taj. Dok je ovaj meni pričao šef, onaj neslao, onaj pomoćnik. Dok on meni sve to ispričao, ovaj donio mi jednu korpu i čokolade, i banana, i jabuka, i sva ime tu pred mene. Jesi razumeo? Jesam, odošao. Jer mi telefon bogat, sreća je sama, ja sam brzo pisao, naučio sam ja mnogo. Oni docrči, uzme ono i oni ispričaju nešto i opet odrušava. Moja baba dolaza, ona tu i spavala u toj ozni. Bada su imali krevete, ja sam vidio samo u dvoru. Dakle, kad ga udariš nogom, on nija se 5 minuta. 4 knjige izdavačke kuće Pogledi za samo 2700 dinara. Prva knjiga, Miloslav Samardžić, Srbi protiv Wehrmachta, nepoznata nemačka dokumenta. Knjiga je napisana na osnovu dokumenata koja je autor nabavio u Bundesarhivu. Dokumenta su objavljena samo u ovoj knjizi. U jesen 1943. Nemci su iz dana u dan beležili kako su ih četnici pobeđivali na pravcu
Višegrad Sarajevo. Ekskluzivna dokumentovana priča o najvećoj operaciji protiv sila Osovine van glavnih frontova u Evropi. Druga knjiga. Miloslav Samardžić. Krvavi Vaskrs 1944. Saveznička bombardovanja srpskih gradova. Zašto su saveznici bombardovali centralne zone srpskih gradova po tepih sistemu, dok su u gradovima na zapadu Jugoslavije gađali vojne objekte na periferiji? Treća knjiga. Predrag D. Ivanović. Kosuljotićevci. Jedna od najvažnijih knjiga srpske emigracije iz pera predratnog beogradskog pravnika. Četvrta knjiga. Vladimir Đorđević, Krvavi Božić. Istinita priča o stradanju srpskog naroda 1945. godine. Po motivima ove knjige ekranizovana je istoimena drama. Sve četiri knjige možete poručiti za samo 2700 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Ma baba došla još jedna iz Pavetina. Tako, tu sam ja bio 3 meseca. Pa jednog dana oni su meni rekli, kaže, pazi dobro, danas nemoj neko to odnese glavu. Pa kako da ne odnese glavu? Kad dođe, negdje oko 12 sati, jedan uđe partizan, veli, druže, poručim se. Sve je gotovo, pođi na pregled. Kako se ja poručim tu? Ajde, izađe smo napolje, izađemo na ulicu, to je bila dvorišna zgrada, makadam, turska kaldrma. Pa pređem ulicu, pa dva mala stančica, jedna, kad ja otvorim kapiju, sunce jako došlo, zatvorenici, sve glava do glave. I onda, i sve kazani nared levo. Kaže, izvolite, druže, poručniče. Onaj kova zajci u kašku, kutvaču verku, mi je dao kašku da probam. Ne mogu da se snađem, uprašao sam se što da radim sam. Ali ipak sam došao sebi pa kažem ovo je da probam, da se deli jelo onim osuđenicima, zatvorenicima, ne znam šta. Dok sam ja 6 kazana pregledao i vratio se, trče preda me, kaže, druže, poručniče, mogu li dobiti repete? Sad ne znam šta, ja bih mu dao neke, ne smijem javno, ko zna kakvi zakon. I tako tu ja ostanem 3 meseca i tu dve mene uapse i budem u centru OZNE u Beogradu, u Glavnjači, kako se zove centralni zatvor, 4 meseca. Odatle najde jedan saslušanje, pa kad sam pošao, rekli su mi, tamo nema seljaka, samo to velike glave, samo sam ja uletio tamo. Kaže, idi. Saslušanje. Ako te budu saslušavali one sve će ti zube pištoljom istucati. A ako te bude poručnik je musliman saslušao, bit ćeš srećan. I dođem tamo i on sedi tamo, ja vamo, cigare me ponudio, pištolj stoji na stavu. I šta mi je bilo da kažem, izvinite, molim vas, da li ste vi poručnik taj i taj? Nisam rekao muslima. Kaže, jesam. A što pitaš? Pa rekli su Merkovi vam iz moje sobe da ako dođem kod vas da ću biti proći dobra. On se malo nasmeje. I on saslušava. Saslušava. Sve što je on napisao, ja sam potpisao, pročitao mi i odšao. E, verujte. Od tada bio sam tude, pa u centru OZNE za Srbiju, pa u Šapcu, 4 mjeseca, pa nikome više ništa pitao u životu nije. Taj što mi je napisao i ja osta živ. A da sam bio kod njih drugih, ko zna šta bi bilo. Kako se zvao taj? Ne znam. Kako je izgledao? Musliman je, plav čovjek, mlad. Vidi se da ima na obrazu školsku i ponaša se ljudski. I tako ja sam to završio, prošao sam Šabac, Valjevo, Požarevac samo, zatvor,
odatle u Sremsku Mitrovicu. U Sremskoj Mitrovici sam bio, iznosno vreme, pušio se za slobodnjaka. Ja bio sam u Šapcu, u Ozli. I puštili su me da budem komesar za zatvorinke žene. Sa svima sam bio onim velikanima koji ne smijem da kažem ja vama, mani me, Bože moj. Ali mene su pustili. Pa sam ja došao sebi i mislio da su me pustili zbog nečega. Da bi kazali da sam pogrešio. A ja sam bio mlad, bezazlen, nisam ja to ni mislio o tome. Ja mislio, šta ja znam. I dobro sam prošao. Završim i dođem kući. Bio sam ja centar pažnje komunista. Nisu me teli da maltretiraju javno, nisu me teli da brukaju, ali ipak su me sa podozrenjem gledali. Naprimjer, kad su ovi zborovi, pa drže govore, pa jedan put drži neki mrtek iz krupnja govor, pa kaže, drugovi. Onda nije bilo da ti ne odeš na zbor. Nema bajo, kad je zbor svi. Drugovi kaže, pazite dobro, neprijatelj je među nama, rukama. Tri put ponavlja, pa kako, rekao, ja neprijatelj, bogat, ljudi, ljudi. Sad možda on nije mislio na mene, nego je mislio da ima potencijalni i njih neprijatelja. I tako, to sve bilo prošlo, ja, evo, mene je ostalo živ. A gde ste bili kad je bilo suđenje Draži Mihajloviću? Bio sam u Mislovići. I kako je to izgledalo? Kako ste čuli za to? Šta ste znali tada? Šta se događa? Pa znali smo puno. Sa mnom je bio u zatvoru poručnik Vlade Zečevića, brat, Marko. I on je znao, jer njemu su dolazili u posetu. On je mogao da dobije posetu kad doće. I nisu njemu to kontrolisali, ni pakete, mnogo ništa, možda je dobio i napisano nešto. A kod nas je bila kontrola, dobiješ paket, pola ti oduzmu, pola ti daju. Pregledaj i šafove ako dobio košulju i tako dalje. Evo samo da vam kažem sad nešto. Vlade Zečevića, brat napravio u zatvoru. Eto, piše, Marko Miši. Pogledajte šta su radili. Kako ste vi pratili suđenje, dragi? Je li bilo preko radija, je li bilo u novinama, je li kako je to izgledalo? Samo usmeno smo dobijali vest nekako u toj sobi. Samo... Gde ste bili za vreme suđenja, dragi? U Mitrovici. Paviljon... Paviljon 4, kazneno-popravnog doma. Bio sam kazneno-popravnom domu. I tu su ljudi pričali, ja sam slušao. Bilo je tu velikana. Ja sam uvek seljak bio među njima. Bili veliki ljudi. Oni su nekako znali. I ja sam slušao od njih. I šta si pričao? Pa pričalo se. Da je uhvaćen. Da ga saslušavaju. Pričali su o Milanu Nediću, da je skočio kroz prozor i komentarisali, neko ovako, neko onako. Pričali su to da je Dražo dobro uradio što nije otišao i da je ostao među narodom i da mu života nema i... Tamo ste i presudu saznali? Sve tamo saznali, sve su odmah. Kako je to izgledalo? Pa kako? Tužno. En smo s one strane Katanca i nam ubiše, odnosno uhapsiše komandanta. Ostali smo sami, na ledini, nemamo nikakve pomoći, nismo se ni ušto nadali, samo da moli Boga da ostanemo živi, pa kako bude. I uspeli smo, ostali smo. Nis... E,
A da li ste čuli da su ga streljali, je li to bilo javljeno? Nismo čuli. Nismo čuli sud. Ja nisam čuo. A možda su ovi velikani znali, to je sve fakultet tam bio, to nije bilo seljaka. Dobili sam tamo baške, bilo mnogo, pa došli su engleski vojnici pri nas. Sa praškom, oni su onim, one cevi, turići ovdje, unedra, pusti, ono izlazi svud, onaj prah. I tako, jednom dana sam, pustiše me i dođu kuće. Koliko ste bili u zatvoru? 4 godine. I šta je bila optužba? Optužba bio da sam saučesnik u nekim tamo ubistvima i tako. Bio je vojni sud u Komiriću u komandi 2. bataljona. Tamo su sprovođeni ljudi, pa je neke pobili, neke pustili. A ja sam bio komandant sela, pa iz mog sela ošlo 2-3. I bio kategorično me da sam ja saučesnik. A niste sa vojskom Draženom kroz Bosnu odstupali prema moru tamo? Nisam. To niste, ostali ste? Nismo, Lačić je ostao, on je ubio se u Savkovićima, tamo u sređu Radjevskom. Mi smo išli sa njim, da sam u njega mnogo polagao, verovao. Ali džaba je sve malo pomalo propalo. I on je sakrio se, napravio bunker negdje pod nekim šaromnjakom i kad su ga ovi opkolili partizani, imao je on svog glavnog pomoćnika, nije pomoćnik, njegov kapitan kurir Velo se zvao. Kaže, izvadio pištolj, ljubio njega i ljubio se sam. I šta ste onda vi radili posle toga? Sačer, kući. I onda dođe mobilizacija, eto kako se bude. I onda sam očuo u njihovu vojsku. Mobilizirali me i očuo sam. Ovo su me mučili, dolaze da me uapse. Taj, sam došao na ostro, bilo je došlo puno ljudi da me uapse ovdje. Ja sam pobegao u Beograd i tako. Da su me ovdje uapili, možda ne bi ostao živ. A tako, tamo sam bio u Beogradu i nisu... Eto, prošao sam, ne ošećen. I to je ta priča u Beogradu, Palilulska pijaca, Ozna, jel, posledne. To se posle događalo, jel? Ja. A Račić je tako završio, jel da? Bio ga je njegov posljednik pa sebe, jel? Račić je tako završio. A ono mi je bio direktni komandant. On je komandant Cerskog Majevačke grupe korpusa. Jel imate slika nekih, fotografija? E sad vam nešto kažem. Sve sam ja imao i pečat i sve. I kad smo razoružani, pobegli, sve, posle svega ono pisanja i to, ajde kući i čekaj. Čekaj šta ćete znaći. Nema se kud više. Bio sam i u Bosni, bio i tamo i u Višegradu i otam i ovam sad. Sve gotovo to usi, pa čekaj. Pa šta bili ste, kad ste bili u Bosni? Bio sam i 41. i 43. A 44. i 5. niste bili? 44. i 5. bio sam ovdje komand sela. Komandir sela bi. To su one borbe za Višegrad, ono kad su komunisti udarili s leđa, je li to ta priča kad su četnici krenuli na Sarajevo i mi smo bar čuli tu u prošlom serijalu da su komunisti s leđa udarili na četnike na Višegradu i osujetili taj napad prema Sarajevu. Jesa, to nije, ali nije to tu, to je bilo kod Sokolca. Da, da. Mi smo oslobodili Višegrad, pa onda ne znam kako se zove. Ne, samo sad ja, ja mogu sad ja da pitam. Gde ste čuli da je Draža uhvaćen? Gde ste bili? Gde vas je ta vest našla? U Mistrovici. Možda i pre, ali ja sam tudje čuo, ja. Slabo je se smjelo i pričati. To je bilo, ti da rekneš Draža, Draža, samo da rekneš Draža. I ti si gotov. Eto. A ovo sa... Kralj da rekneš, ti si gotov. Ovo što sa oznašima, što ste se ove sve priče, da. Jesu vas pitali nešto za Dražu, jesu oni tražili histerično onako? Nisu vas za to ništa pitali, nisu. Da li znate gde je, da... Naprimjer,
u Beogradu, zaboravio sam reći, dade ti tabak hartije i olovku. I meni je baš rekao, taj koji mi je dao šta je, ne znam se, da pišem od kad sam čuo ovce u selu. Kako sam bio, čuo ovce, pa kako sam išao prvi raz do osnovne škole, pa u drugi, pa u treći, pa vamo do vojske, pa tako. Sve sam morao celaj dan napišem, da nadem. Ja nisam mogao ništa. Ništa nisam. Kad je pošao, neka ide. A nisam ništa, nisam imao zašto da se plašim. Niste krivicu osjećali nikakvu? Nikakvu krivicu. Išao sam, uzdignu se glave i danas idem. Nisam ničije uzeo, nisam nikoga ubio i ništa. Znači. Pitam ja komandanta, nije komandanta predsjednika suda Đulapića. U predsjednika vojnog suda u Šapcu, gdje je meni sudio. Gospodine sudija, što vi mene osudite toliko? Kaže, čuti, zbog publike. Izdržat ćeš neku godinu i ideš kući. A pre mene, kogod ode na suđenje, tamo je na smrtu puna suala naroda, većinom je... I više od smrti. E, meni kad sam došao, bili spod, niko nije biko. Nije biko na smrtniku. A branila me je jedni sekretar suda, Mirkica se zove, a što me branila, da vam kažem. Osuđen je jedan iz moje sobe, osuđenik na smrt, zove se Brano Dikosavljević. Lep kao vila. Sekretar suda se zaljubio u njega. I uvijek sam ja nekako ispao kao neki centar, uvijek ja nas tomaram tam gdje mi mjesto nije. Kako dođe? Sad oni sastaju se u hodniku. Sud je tamo, a ovom soba i to je dugačko. I sad trebam ja da čuvam njih, da ne bi naišao neko da vidi. Šifra je bila, lupni vrata. Beži ona tamo. I ode ona u Beograd i skine njemu na 20 godina. I posle izvesnog vremena, ne znam koliko je prošlo, skine na 10. I posle izvesnog vremena, ne znam koliko, ide kući. Ide kući. I ja i on razgovaramo, rekao ti njemu, jeste vi se dogovorili, jesmo, kaže. Neću ja, kaže njemu, uzeti. Pa nemoj Brano ubio tebe, Bog da boda, pa ja sam živio pored vas. I tako. I šta je bilo, ne znam posle. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi. Tri toma knjige Miloslava Samardžića. General Draža Mihajlović i opšta istorija četničkog pokreta. Najpotpunija i najobimnija biografija generala Draže Mihajlovića. Tri toma, ukupno 1800 stranica. 3000 citiranih dokumenata. 400 originalnih fotografija. Sve velike bitke četnika protiv Nemaca, Ustaša, Partizana i drugih protivnika. Nemačke operacije protiv četnika i četničke operacije protiv Nemaca. Brojno stanje četnika, partizana i ostalih formacija. Dražina strategija i taktika. Zašto su zapadni saveznici 1943. okrenuli leđa četnicima? Sve tri knjige možete poručiti za 4800 dinara, a svaku knjigu posebno za 2200 dinara. Tvrdi povez, veći format, bogato ilustrovano. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi.kg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona. Nova ponuda izdavačke kuće Pogledi sa velikim popustom. Edicija Komandanti iz pera Miloslava Samardžića. Knjige o generalu Draži, Račiću, Kalabiću i Paloševiću za samo 2600 dinara. General, istorijski roman o ključnim događajima iz 1943. godine. Kako je general Draža komandovao najvećim operacijama protiv osovine, pod pritiskom Engleza u pozadini, a Nemaca i Partizana na frontu. Ovaj roman je filmska priča za igrani film General. Knjiga o Račiću, biografija glavnog Dražinog vojskovođe. Sve Račićeve bitke protiv Nemaca, Ustaša i komunista. Istina o Kalabiću.
peto dopunjeno izdanje najčitanije knjige Pogleda. Istina o pravom i lažnom Kalabiću. Major Palošević, ratni put jednog od prvih Dražinih komandanata. Sve četiri knjige možete poručiti za samo 2600 dinara. Poštarina je uključena u cenu. Poručbine na mail pogledi.kg@gmail.com. Potrebno je da navedete vaše ime, prezime, adresu i broj mobilnog telefona.